Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, centar jednodnevne hirurgije. Trajno rešavanje hemoroida THD metodom. Operacija vena bez reza, vodenom parom, radiotalasima, laserom. Estetska hirurgija, jedini na Balkanu, uvećanje dojki sobstveno mašću, Brava sistem. Specijalna hirurška bolnica, hirurgija Dr. Drašković, Braničevska 13, Beograd. E, dobro, ja nisam zamišljen i nisam neraspoložen, naprotiv, vrlo sam raspoložen kada je reč o damama. Onda, naravno, ovako, ja spadam još uvek u tu kategoriju kada se nasmeše, kada sam pričao o damama, meni, evo, isto kao... I naravno, u društvu zvanja eminenta doktora. Ja ću ovog puta, neka mi bude, oprošteno da krenem od mlađih snaga, jer tako može doktor Vlada Stojković, hirurg estetske i plastične hirurgije iz specijalne hirurgske bolnice Dr. Drašković, dakle, gde je i u funkciji savjetnika, je li tako? Ili konsultanta. Dobro, dobro dan. Nasmijan, vedar, uvek pleni svojim izgledom. Mi je lepo ovdje. Je tako? Pa normalno da pleni s ovim izgledom kada je zadužen za izgled, pa da kreće od sebe. Zato ga zovemo Madunče. Zato što je najmanji? Ili zato što je najlepši? Ne, ima takvu facu. Doktor Miroljub Drašković, vaskularni hirurg, ajde da skratimo to malo. Znači, tiče se sve onoga što se tiče... Opšte i vaskularni. Opšte i vaskularni. Ono, opšte... Napravimo razliku odmah. Opšta hirurgija je bitna. Opšta hirurgija je baza svih hirurgija. Čak i ove takozvane plastične i estetske. A sve ostale su pomalo izvedene. Bar je tako nekad bilo, ali to se nikad ne zaboravlja. I ozbiljni hirurzi i svi pošteni hirurzi će uvek reći da je opšta hirurgija kraljica hirurgije i sve hirurgije su praktično izvedene. Te estetske hirurgije, te nedonošćadi hirurgije, te skorašnje hirurgije koje su sad u takvoj ekspanziji, zaista imaju i utemeljenje u hiruškoj tehnici i uopšte u hirurgiji, u opštoj hirurgiji. Opšta hirurgija, abdominalna, endokrina i sve to, i ovo su ostalo izvedene. Naravno, nema ni jedne hirurgije bez vaskularne hirurgije. To što kolega plastičar radi, ne može ništa da radi bez krvnih sudova. Tako da je suština svi hirurgija opšta i naročito vaskularne hirurgije. E, to sam ja specijalist. Imate reč, gospodine Stojković. Apropo opšte hirurgije, znate vi... Imate pravo na repliku, izvolite. Mi, s druge strane, oni nas zovu kožnim hirurzima. Kožnim, da. Da, pošto smo toliko nebitni, međutim, mi njih zovemo hirurzima opšte prakse. Pošto opšto je hirurg, pitanje se samo nameće šta je to specijalno, pa se zove specijalnost, ako si hirurg opšte prakse. Specijalno za opšto? Imperiozno će odrast, moram da branimo još. Ne, ne, svakako imate reč, gospodin Drašković. Kraljevska hirurgija je uvek dominantna. Imate reč i vi, dragi gledalci, gledateljke, pre svega, gledateljke. Naravno da se nešto šalimo, ne treba ovo bukvalno shvatiti. Pa najbliži saradnici rade u istoj kući, prema tome ovo ja shvatam zaista kao jedan divan način da počnemo današnje ćaskanje. Mi se malo šalimo doktori, ali pričamo o veoma ozbiljnim temama i ja bih krenuo sad od onoga što mnoge muči, a doktor stalno u nekoj brizi kaže pa nemojte da se ponavljamo, rekao pa ponavljamo se, menjaju se gledalište, gledaju ljudi i da su gledali, nije loše da ponove to, ajde kažem gradivo, da malo se informišemo o svemu tome zašto nastaju, kako se leče. Šta se može iz toga da proistekne? Koliko se urušava na neki način i taj neki porodični mir ili koliko ljudi koji imaju, pričamo o hemoroidima, naravno, šuljevima, kako god hoćete. Dakle, čak i na poslu se odražava, i na efikasnost i tako dalje. Ali da ja to ne pričam, ja sam laik, ja to sve ovako bubkam, što kažu, nasumično, ali ajde vi nekako da uvedete u redu tu priču. Pa naravno, to je savremena bolest, bolest savremenog doba, od koja ne može i ne štedi nikoga, od onog seljaka pa do akademika, a boga mi vas novinar. Ima jedna serija sada hemoroida sa nekih eminentnih televizija, kad kažem eminentnih, mislim na one koje su već uvrežene da su nekad bile jedine, gde, evo jedna priča, kaže doktore, žena je bila u pitanju, snimanje uživo. Dotle je došla da je htjela da
da ne snimanje uživo, ne može biti snimanje, emisija je uživo, da je toliko izbezumljena da je htjela da napusti uživo emisiju koju ona uređuje i vodi. Toliko je bolelo? Toliko je imala te gobe. Znači, kažem, relativno mlada osoba, ali hoću da kažem da to uopšte nije namenjeno nekim kategorijama. Nažalost, plaća se danak ovakvom životu i načinu na koji svi mi živimo, od neredovne ishrane, nedovoljne aktivnosti, neizbalansirane ishrane, života sa puno stresa. Stres? Da, i kad se doda i nasljedni faktor, eto, mnogo razloga da se malo pati od bolesti proširenih vena završnog dela debelog creva ili čmara, to jest od hemoroida. Velike su tu zaista muke i ta bolest ne bili. Ono što je zabrinjavajuća, kažem, već ima toliko iskustva u ovoj praksi, da tendencija poboljevanja mladih ljudi je izraženija nego, evo da vam kažem, pre 5 ili 10 godina. Da li je to stvarno porast oboljenja, broja obolelih, ili bolja dijagnostika ili bolja edukacija, pa se pacijenti javljaju, dolaze na preglede i naravno uslov rešavanja bilo kog problema da nekog dođe i da kaže hajdemo da rešavamo problem. Nekad se u toj praksi dešavaju čudne serije, evo na primjer u četvrtak, 3 osobe istovetnih bolesti. Jedan, neću naravno pominjati u kome, ali jedan je zemljoradnik, jedan je veliki privatnik, a jedan šofer. Identične 3 problema, hemoroidi i analna fisura. Ljudi dotakli su dno života i ne znaju više kuda, kojim putem da krenu. Svi imaju porodice, imaju decu, svi pričaju, mi smo jako nervozni, neprepoznatljivi u kući. Nervozni smo odnosno prema ženi i to ono što ljudima ponekad dobro prema ženi, nekad se to može nešto i shvatiti, ali svi oni naročito pate zbog čega su nervozni. Ba, žene po defaultu mora da razume muškarca i da se kolega smeje. Naravno i obrnuto mislim da muškarac razume ženu, ali najteže svim pada nerazumevanje ili osornost, nervoza prema deci. I to je najveća patnja svih tih oboli. Dotle ide, doktore kaže, ja nemam više snage da se družim sa decom, ja ignorišem decu, ja bežim od njih. Ovaj što obrađuje neke stilne 100 hektara zemlje, kaže, bežim od unučadi. To je što kažu dno dna, nema više života, nije normalni život kojim živim. A svi oni su imali banalne stvari, hemoroide i analnu fisuru. Pričat ćemo još naravno o tome, neko se javlja, da čujemo vas, izvolite, dobar dan. Izvolite. Uključeni ste, u programu ste, kako god. Da li se čujemo? Ne, neko je, ali moram da vas zamolim za malo strpljenja. Nijednog od naše 2 eminentna doktora neću prekidati u pola rečenice, jer to bi bilo i glupo bi bilo prekidati ih u priči. U svakom smislu, morate, ako se javite, da malo imate strpljenja da sačekate. Ja sam dobio znak da neko želi da se uključi, ali kažem, eto, ili vam je pukla veza ili ste izgubili strpljenje. Doktore, nešto ste se mi se par puta nasmešili kada su dame u pitanju. Da li vaš opus, ali vi ste također krenuli od opšte hirurgije možda? Naravno. Na njegovom odeljenju. Na njegovom odeljenju, tako je. Deo svakih staža je na odeljenju. Temelj svega je opšta hirurgija. Šalite se međusobno, međutim, na šalnu stranu, ali pričamo o ozbiljnim temama. Jednako važno zadovoljstvo kad pogledate nekome na licu, da li pati zbog hemoroida ili pati zbog toga što ga muči neki sobstveni izgled ili tako nešto, da ima nekih psiholoških pre svega problema u tom smislu. To ćemo spojiti sada vaš. Vaš teren, da tako kažem. Ovdje imamo dve neke livadice, pa ćemo da vidimo kako ko plete, kako ko igra. Izvolite sada vi, eto, da pre nego što krene doktor u svoj deo priče, današnje, da čujemo odakle vi zovete. Dobar dan. Hteo sam da postavim jedno pitanje gospodinu doktoru Draškoviću. Izvolite. Moja supruga je povređena pre 3 godine. Na pola reči je pukla veza. Eto, vidite, nešto danas nemamo sreće, ali pokušajte ponovo, molim vas, tu smo i za takve sugestije.
Ne mogu sada naši doktori da vas pregledaju, ali mogu možda neki savjet. Kako? U smislu da kažete možda neku vašu tegobu, pa da vidimo da li to može i na ovaj način da se nekako, eto, ljudi posavete. Da se vratimo našem poljančetu, našem terenu, gde je ovaj drugi neki segment. Za koga neko može da kaže da je manje važan, kao pa dobro, sad šta, imam nešto ovde, pa nos mi je ovako, onako, pa ne znam, i tako dalje, ali s tim se može živjeti, može li se živjeti? Na što to sve utiče ako je ta vrsta, ovo bolno nezadovoljstvo, ovo manje možda bolno, ali jednako važno. A isto se, na isto se odražava, umanjuje kvalitet života, opet osoba nezadovoljna sobom, opet osoba u komunikaciji i u porodici i prema kolegama, vidite da pati, nezadovoljna, nesrećna. Zašto ne pomoći takvoj osobi kad već imamo sredstva i umemo? To je tačno, sad moramo da krenemo naravno u tu neku vrstu priče. Kada pogledate nešto, mnogo ste takvih, da kažem, zahvata, intervencija, doktore, pomažite? Jeste, samo da kažem digresiju. Znači, mi, opšti vaskulni hirurzi, lečimo bolesno telo, a ovi plastičari, uglavnom, leče bolesne duše. Tako da... Može se tako reći. Može, mada retko kada, ali zaista, ja koliko god sam ranije, šalan sam da sam bio mlad hirurg, malo i podcjenjivao tu vrstu hirurgije. Ovo što kaže bolesna duša, ništa gore nije kad boli duša. Telo se može izlečiti, ali bol duše, teško. Zato, čak i neke banalne stvari u mojoj hirurgiji, na primjer proširena vena mladoj devojci na potkolenici, koju apsolutno smo ignorisali kao problem u ustanovi gde sam učio hirurgiju, gde sam dočekao i penziju u Vojnomedicinskoj akademiji, gde je dr. Lada završio specijalizaciju i radio. To je bila nešto što smo ignorisali kao problem. Ne, to zaista nije toliko veliki funkcionalni problem. Kad kažem funkcionalni, mislim da nemate goba zbog toga, ne otiče noga, nema grče. Ali taj problem koji ima u duši, da je ta devojka ili žena, ne pravim razliku, da imate damu koja je u top snazi što se tiče života i posla, njoj smeta ta vena na listu i sad ona meni objašnja, vidite, doktore, kad prekrstim nogu, ovo vide, pa dobro, ko to vidi? Ja vidim. Mada posvesno sve žene se boje da i neko drugi to vide. Ja ne verujem da uvek sve rade zbog muškaraca, najčešće oni rade zbog sebe sve to, da reše problem i da taj hendikep koji postoji reše. Sve više treba imati za razumevanje, zato na kraju krajeva plastična i estetska hirurgija toliko buja zadnjih godina, ja koliko znam i decenija, nije to samo trend, nego to je realnost. Treba rešavati te priče. E sad, mislim, neka ovo bude moja uvodna rečenica, dr. Lada sigurno mnogo više zna, mislim da je tehnologija estetike, odnosno stereokonstrukcije, kompletan kolaps se prebače na jednu drugu krajnost, eliminacije svega što je strano, a upotreba prirodnih materijala. E to je ono, naravno, to je ono što mi treba da uradimo i mislim da taj trend će se nastaviti. Njihova hirurgija nije vaša samo hirurgija, napraviš tamo ležište silikona i ubaciš gde treba, da li su to grudi, da li je to list, da li je to bicep, da ne znam, guza, to vlada, ne. Sve to isto može, ali upotrebom sopstvenog tkiva. I to je, mislim, glavno. I mislim da je Vlada, verovatno i o tome žele gledalci da čuju, da je bio na tom velikom kongresu u Egiptu. Sad ćemo čuti i o kongresu u Egiptu, ali naravno prvo vi. Ako možete to što želite, kratko, pa da nastavimo priču sa doktorom Vladom. Izvolite. Alo, dobar dan. Izvolite, slušamo vas. Ovo je lijep pozdrav vama i vašim gostima. Ovo je poziv iz Prijedora. Recimo, molim vas, da li konstantna konzumacija faraonki može prouzrokovati te probleme, jer ja sam osjetio određenu vrstu problema, no prolaznog su karaktera. No da li konstantnija upotreba stvara problematiku trajnog karaktera? Čekajte, nismo čuli šta ste konzumirali. Pa faraonke, paprike. Pa faraonke, ove koje se kupuju u samoposluzi, u trgovinama. Ljute papričice! Papričice, e tako. Pa tako, znate, mi smo ovde navikli na to, papričice. Ma da. Sa tim naglaskom, papričice. Jeste, jeste. Desi se prilikom tražnjenja da su jaki
Neću reći bolovi, ali pečenja su jaka i to traje dan, dva i opet se smiri da bi nakon ponovne upotrebe koja je jako primamljiva stvorila se to. Pa mene interesuje da li jedna konstantnija upotreba izaziva može stvoriti dugoročnije posljedice. Divno ste pitanje postavili, mene često mučila ta dilema da li me peče zbog papričica ili me peče tako što me peče. Da vam iskren budem, nisam znao da odgovorim, a evo doktor je tu. E toliko, hvala, prijatno. Hvala vama iz Prijedora, puno pozdrav Prijedorčankama pre svega, pa i vama i ostalima, ali da čujem doktore. A sve umereni količi, naravno, sve što preterano se koristi, meni to nije normalno. Nije normalno da vam toliko to smeta, što je logično. Ne, ne, ima li ta ljutina, a sad iskreno, da li dotire do... Pa vidite da se čovjek muči, da ima pečenja, da ima problema sa stolicom. Sve što se više puta ponavlja u životu, sem nekih stvari, otprilike nešto šteti. Čovjek, postoje ti refleksi. Zaista postoje mnogi ljudi koji imaju unos i gaziranog, naročito ljuto, direktno, se odražava na problem sa pražnjem. Ja se vama divim. Čast. Ja se vama divim. Zbog čega? Pa zato što ste ostali ozbiljni. Jer pazite, srećete se u svojoj praksi, ali ovo je jedna duha, ajde da kažemo ovako, meni je nadahnuta jedna varijanta. Ovdje gospodin, ja ne znam kako ćete vas dvojica postoje, ali on se crvene od radosti. Kao da je poručio, kao da je poručio obedovac iz Prijedora. Ne. Ajmo, gdje ste bili to? U Tursku? Ne, u Egiptu. U Kairu, da. Kairu, e sad pazite, nekoliko fenomena, doktore, slažite se, pređemo brže bolje na ovaj teren. Pustite i papričice u to. Doći ćemo kod nam do čega. Ajde ovako, pre svega me zanima taj fenomen Kairu. Kad kažete Kairu, to je Orijent. Kad kažemo Orijent, onda mi zamišljamo te devojke, žene, divne, lepe, ali nekako spakovane da se ne vide puno. Čemu onda ta estetska hirurgija kod njih, kada oni onako lepo to sve... Maram, će to vam sve sakriju. U trenutku kad su saznale da će biti modeli na kojima ću ja demonstrirati tehnike podmlađivanja, to je odmah bilo ovako. Odmah? A muževi? Ne znam, gospodo. Ja sam čak nudio da dok ih pregledam, da krenemo u sobu pored. Ne mora. Odmah u trenutku pred 300 do 400 ljudi. Šta ti je ženska snaga tog tipa? Tako da... E, ajde sad da čujemo. Šta je bila tema tog simpozijuma? Eto, za razliku od svih nas ovde, nažalost, po Srbiji koji volimo da od jednog udruženja pravimo, ako može, šest, da se delimo, da vidimo ko je bolji, ko je bolji za ulepšavanje, ovaj za ovo, ovaj za ono. E, ljudi tamo, iako ih ima 100 miliona i lakši su za deljenje, oni su ujedinjeni. Pa su napravili zajednički kongres svih specijalnosti, svih grana koje se bave ne samo zdravljem, nego i lepotom žene, prvenstveno lepotom. I to udruženje, kako god se zvalo, i taj kongres je stvarno bio zajednički, na njemu je učestvovalo preko 3000 učesnika. Ja sam stvarno imao čast da budem pozvan od strane organizatora, da ispred kompanije, smem da pominjem imena. Naravno se, slobodno potpuno. Da ispred kompanije Sinclair i našeg zastupnika Amicus, tamo održim predavanje i da odradim dve radionice u cilju edukacije kolega tamo, pošto je relativno nov proizvod za njihovo tržište. A radi se inače o Silhouette Soft Knitima, jednom van serijskom premium proizvodu, upravo za ovo što je pričao doktor Drašković, za nehiruško podmlađivanje, nehiruški lifting. A ja vas molim, doktore, sad posebno da sada ne zaobiđete tu temu neinvazivno tih metoda i odmah se kad kažu neka lice i grudi, odmah pomislimo na skalpel, odmah pomislimo na silikone razne itd. Pa vas molim sada da kažete dokle ste stigli u tim istraživanjima, šta sada sve žene mogu da iskuse, da dožive, a da ne budu izložene o tome o čemu pričam. A zbog čega su ove stvarno metode u stvarno jednom usponu? Da su osnovna razlika. Svedoci smo da tehnologija neverovatno napreduje. I Bogu hvala da je u našoj struci svaki dan izađe neki novi materijal koji je sve više prirodan. Naravno, svaki od njih je apsolutno siguran za pacijenta, neškodljiv i to što, iako je veštački, onda je malo ne doveden do nivoa da koliko bude siguran organizam da imitira praktično prirodne materijale, nas, PRP, šta god. Prva stvar, zašto sve više pacijenata, odnosno
žena traži prirodnije i jednostavnije, jer kod ovih metoda nehiruških je oporavak maltene kao nakon zubara. Posle dva dana, sutra dan ide na posao. Vraća se apsolutno svakodnevnim aktivnostima. Druga stvar, eto, a vezano za prethodno, vi više nemate pacijentkinje koje su spremne, na primjer, nakon facelift operacije, koju ja inače volim da radim i to mi je posao, to smo najviše učili. Međutim, nemate pacijenta koji je spreman da sedi dve nedelje kući i čeka da prođu otoci, modrice, bolovi, da čeka da bude za javnost. Sve manje, realno, takvih pacijenata. Svi žele da to se izvede što brže, po mogućstvu u ambulantnim uslovima, lokalnoj anesteziji ili intravenskoj analgosedaciji i da već sutra je ona tip-top ili za par dana. Eto zbog čega te nehiruške metode stvarno, a zahvaljujući, kažem, materijalima koji su neverovatno kvalitetni, ta apsolutno grana je u neverovatnoj ekspanziji. I da krenem, znači, sa Kairom, održao sam prvo jedno, mislim, bilo je čast biti tamo, mislim koliko sam ja prebrojao i organizator rekao, bilo je učesnika iz 26-7 zemalja, moja malenkost je bila naravno jedina iz Srbije, odnosno realno jedini sa Balkana, čak nisam video ni Bugare tamo. Ne, a oni su tu... Pa ni Bugare ni Rumune, iako su u pitanju veće države, Rumuni su duplo veći od nas i uglavnom dosta se radi kod njih. Tako da je stvarno bila velika čast učestvovati tamo i hvala još jednom organizatorima na poziv. Na poziv, da. Doktore, stavljamo tačku i zapetu, može? Može. Može. Idemo, vi, izvolite, odakle zovete? Halo, izvolite. Ako nemamo vezu, još jednom, ako ste tu, javite se, ako niste tu, normalno da ne možete se javiti. Meni je to bilo fascinantno da, evo, upotreba, vi kažete, kad kažete salo, mi svi se ovako, a vi kažete, oho, vama je to sada nešto što vas uvek ozari, jednako kao ova pričica malo čas, početka emisije, kada smo malo pričali o nekim temama, pa ste se ovako nasmijali slatko. Zašto je za vas to strašno važno i čemu se to... Ne postoji bolji materijal gradivni i kvalitetniji od masti. Od masti? Apsolutno. Ljudski? Sopstvene. Znači, dobijate nešto što je vaše. Dobro. Samo praktično sa jednom... Da pojasnimo tu metodu našim gledateljkama pre svega. Dakle, to je ta, tako reći, neinvazivna metoda koja... Prilično neinvazivna u odnosu na sve ostale. Tako je. E sad, molim vas, ja znam da mi to sad ne možemo da demonstriramo, ali možete da nam to ovako plastično, pošto ste takav hirurg, opišete šajsene. Prosto je. Robin Hood. Uzmete od bogatog, date siromašnjem. A bogato je, recimo, dođe dama bogata, ima svuda toga, jel? Trbuh, lumbalne regije, slabinske regije, unutrašnje strane butina, čak i sa podkolenica. Ima tu, jel? Ja kažem, jedino još nisam koristio mast iz donjih kapaka za traži. Ali ste koristili sve? I u 99% slučaja imate pacijenata koji traže čistu liposukciju, znači uklanjanje viška masnog tkiva. Ja čak i njih nagovorim da je greota baciti i uvek nađemo mesto gde ćemo da iskoristimo. Jer je greota baciti suvo zlato. Znači, prepakujete praktično ljudsko telo i kao vajar ga... Gravitacija sve vuče nekako na dole. Ajmo samo o tom, ajmo malo o tom, ajmo malo. Idemo ono što nas najviše se vuči, ono što je neminovno, ali to ljudi nekako, neki to prihvate normalno, neki ne prihvate to uopšte. Proces starenja, o tome pričamo. Dakle, znamo šta je starenje, svi zamišljamo klecavu staricu koja je pomažena da pređe put. Međutim... Nije baš tako. Ajde to. Ajde da vidim. Svi pričaju o starenju kože. Kad pričamo samo o starenju lica, pošto mi je to uska specijalnost, da kažem. Svi misle, evo, bore, to je koža, pilinzi, laseri, rešit ćemo problem, fileri, popunit ćemo bore, super. Nije tako. Lice je jedna kompleksna celina gde imate kost, duboku mast, mišić, površnu mast, pa tek na kraju kožu. Znači, pet slojeva koji svi trpe proces starenja. I verovo li ne, najviše stari kost. Kost. Tako je. Znate i sami zašto se... A najviše se vidi. A najviše se vidi, jer sve ovo što mi vidimo je, vi praktično kost daje podršku svemu. Kad izgubite podršku,
sve ovo uz dejstvo gravitacije počinje da visi. Eto, najjednostavnije i naj... Možemo sad ono tačku i zapetu? Obavezno. Neko se javlja. Izvolite. Halo, dobro jutro, dobar dan. Odakle si vi, dobar dan? Iz Velike Plane. I Velika Plana, dobrodošli, kako ste vi danas? Bolje vas našli, nisam nešto dobro, ja sam dijabetičar, bih htela da pitam ovog doktora što je u plavu, plavi sako, jer baš mi se sviđa kako čovek sve objašnjava. I, a ovaj što se samo smeškari, to nije lepo. Što se, pa zašto, zašto nije lepo? Pa on se smeškari kad ovaj čovjek priča, on sve lepo priča, ali samo pa treba poslušati. Pa ovaj se njemu smeškario, niste vidjeli? vidjela, ja gledam non stop vas. Smeškarili su se, međusobno su se... da, i kad je pričao. Ajde, izvolite, šalim se. Ajde, pitajte, izvolite. Htjela bi da pitam, jel, ja sam 4 godine dijabetičar, primam insulin. I sad... Rekli su mi na VMA 6 mjeseci mogu da primam mutni bistri zajedno, insulin, ali mene toliko šećer skače, niti mogu noću da spavam, non stop sam umorna i nervozna. I pitam doktorku da treba da mi se zameni insulin, ona kaže mi šta imam u Srbiju. Mi taj imamo u Srbiju. Da, samo imamo taj u Srbiju, nemamo mi drugi insulin. Ne znam šta da radim i počeli su kukove da me bolu, kolena da me bolu, ne mogu. Osjećam se da sam nervozna i... To je endokrinologa, jel? Dobro, ajde da pitamo doktora sad, šta je pitanje u stvari? Pitanje je to šta treba da ja radim, da ja mogu jedno veče da lepo legnem i da odspavam na svake 2 sata i 3 da ja ne ustajem. Umorna sam, nervozna sam, svi mi smetaju što on malo pre kaže na ženu se izdereš i jedno drugo, ali ne, ja supruga imam, ali ne može pije, onda izdrži više. Dobro, evo da pitamo doktora, bit ćemo ozbiljni naravno. Da. Ajde. Apsolutno je vaš problem endokrinološki. Znači, morate da regulišete sa vašim endokrinologom. Pominjate VMA, apsolutno znam da su tamo endokrinolozi jako dobri. I škola je uopšte dobra. Ako ne ide, sasvim sigurno i ljudski vam kažem, treba čuti i drugo pa i treće mišljenje. Vi ne možete tako da živite. Inzulin, šećerna bolest je jedna opšta bolest koja... razara čitav organizam i vi to lepo kažete da ste, da ste nervozni, da ste prema svima. Agresivni, da. Možda ima malo i u vašem karakteru da ste nervozni, inače nije bez razloga da ste vi dobili šećernu bolest ili vas je život, odnosno posao iscrpio, ali moj vam je savet da čujete i drugo mišljenje ili treće, u prevodu možda da promenite endokrinologa, da napravite bolji kontakt sa njim, sa tim nekim drugim doktorom i možda će stvari krenuti na bolje. To je što se tiče struke, ali verovatno i vi vas treba malo da korigujete u stavu, u odnosu prema životu. Mislim da i vi treba neki napor da učinite. Naravno, ovo pričam više ljudski nego medicinski, jer to nije moja struka. To je čisto internistička priča i endokrinološka subspecijalnost. Doktore, ali potencijalno su to vaši pacijenti? Jeste, to su sve vaskularne vaskulopate koje trpe. Nema krvnog suda koji se u šećerne bolesti ne napada. Počeo od očiju, bubrega, nogu, svega, zaj mozga. Sve trpi i sve na kraju krajeva kada je zapušenost krvotoka izražena, pogotovo tog finog, sitnog, kako je kod dijabetičara, dolazi do jednih opštih simptoma i polineuropatije. Gospođa sigurno ima i polineuropatiju, teško spava. Tako da to su ozbiljne priče i to treba da se posveti ozbiljno lečenju. To je jedna teška sistemska bolest, nažalost, progresivna. Doktor, da li u bolnici doktor Drašković postoji mogućnost i za... Pa ima, naravno, mogućnost. Imam i konsultante, mi smo hirurgi, ali konsultanti dolaze i ja gledam te pacijente često i nije to lako. To su teški pacijenti, jednako teški kao i bubrežni bolesnici, jednako teški kao i maligni bolesnici. Nekad čak kažem da su... da su ovo gore bolesti od malignih, jer maligni... Kažu, šećerna bolest, tih i ubica i to je... Jeste, nažalost. Nažalost, još neko se javlja,
Meni je drago što se javljate, volio bih da neke teme apsolviramo, ali ja sad pred vama ovde obojici upućujem nov poziv za novo gostovanje, vrlo brzo da nastavimo, sad će doktor Dašković da kaže, pa ne, o čemu ćemo, ja, pa zove da se ne ponavljamo, ja kažem, eto, vidite koliko je to važno. Sve ovo su novi ljudi koji se javljaju, novi gledalci, prema tome, uvek imamo kome da pričamo. Neša i predsednike države menjaju u nekom periodu, pa čak i premijere, a ne nas, treba menjati. Pa, menjam vas, ali ne tako često. Šalim se, izvolite se da vi. Dobar dan. Dobar dan, odakle vi zovete? Ja zovem iz Kosovske Mitrovice i hteo bih da postavim doktoru jedno pitanje. Moja je supruga imala udes pre 3 godine i bila je u komi, zatim imala je niz komplikacija, bila životno ugrožena, hvala Bogu i lekarima, sada je dobro. Ali najveća posledica ostala su i 2 kalcifikovana hematoma iznad obe nadkolenice. Jedan veličine 11 cm, drugi 8 cm, debljine između 2 i 3 cm. I to je sputava u hodanju. Gubi ravnotežu, ne može dobro da se kreće, smetaju kao da su noge u okovima. Da li bi to moglo da se operiše? Pre 2 godine smo bili na vojno-medicinskoj klinici i jedan od lekara nam je rekao, pa ne bi to trebalo dirati, strah me da ne bude teža dara nego mera. Da li je to moguće da se ti hematomi uklone, da bi se poboljšao njen hod i to? Pa naravno da se sve može rešavati, ali treba možda i verovati kolegi koji je to, verovatno je vaskularni hirurg. Ako nije vaskularni hirurg koji je rekao to, treba čuti mišljenje vaskularnog hirurga. Ako je opšti hirurg, sigurno treba ceniti to, jer ti hematomi su negde oko krvnih sudova, nema gde, verovatno, u preponi, ne znam tačno gde su. Jeste tu, izvinjam se, jeste tu još uvek? U traga. Gde se nalaze tačno hematomi? Oba su iznad butne kosti, nad kolenice, ne? Iznad nad kolenice. Pa iznad nad kolenice je prepona, je sad. Da. U preponi. Pa odmah, jedno, sam tim oba sa prednje strane butne kosti, oba su iznad nadkolenice. Dobro, niste... Količine su različite i debljine, kaže mi. Znate šta je prepona? Gornji deo skroz. E sad recite mi, je li to gore skroz ili negde... Ne, ne, odmah iznad nadkolenice, nisko, nije izgoreno prepona. Aha, kod kolena, da. A mislite na koleno? Nad kolenom, ne. Iznad kolena, u redu, razumeli smo. Dobro, treba čuti mišljenje vaskularnog hirurga ukoliko... Ukoliko vaskularni hirurg nije dao svoje mišljenje, u principu, ako je to razlog tih njenih tegoba, nemogućnosti kretanja, to verovatno može da se reši. Teško je bez pregleda, odnosno snimaka reći, ali u svakom slučaju treba pokušati da se taj problem reši ako je on osnova tegoba vaše žene i životne hendikepiranosti. Dobro, hvala vam puno. Vraćamo se sada ovoj našoj priči. Hvala, doktore. Pokušali ste sve što ste mogli ovako na slepo. To je velika muka. To samo pacijenti, Bog zna kakva je muka. Pogotovo ako je to hematom i kalcifikati koji su neke živce uhvatili. Zaista je to velika muka. Pošto znam kakav je tim koji čini vaš tim, kako izgleda, ja predlažem da pogledate, to je... Naći ćete na www.hirurgija-drašković i onda pogledajte, vidjet ćete, to je jedan odličan sajt gde možete da se informišete. Ukoliko vam je to dovoljno jaka priča, obratite se, imate tamo kontakte, pa će upravo doktor Drašković sa svojim timom lekara da vas sačeka i da pogleda i da pregleda, jer ne možete ovako. U redu, telefonom smo malo samo se informisali o vrsti tegoba, ali tačno šta treba raditi i kako treba raditi, bez pregleda teško, tako doktor? Naravno. Naravno. Još neko, ajde, ja sam rekao, nastavak sledi već sutra. Opa, izvolite. Izvolite, slušamo vas. Halo. Dobar dan, odakle vi zovete? Da li mene čujete? Čujemo vas, odakle zovete? Halo. Da, morate da stišate televizor, a ja sam vas pitao odakle se javljate. Dobar dan, zovem iz Obrenovca. Izvolite. Htela sam da postavim doktoru pitanje. Jako. Da li me čujete? Čujemo vas, pitajte. Imam jednog visok puls, 108, a pritisak 73-85, gornji. I išla sam kod interniste, dali mi propanolol za puls, ali za pritisak niko mi ništa ne daje.
Pa šta mi vi savjetujete? Da promenite doktora. Čuli ste na savjet? Čula sam da promenim doktora. Tako je. A za pritisak, svi kažu pa to je tako, ne postoji lek. Evo ga lek. Evo ga lek. Hirurg ne leči pritisak i samo mogu ljudski reći promenite doktora. Čuli ste savjet i to je od srca rečeno. Vraćamo se mi našem neminovnom starenju i svemu onome što smo do sada naučili jeste da kost najviše... Ajte sada malo sad, ja moram kao... A kada se vrši ta arheološka iskopavanja i natrči se na te... Pa jedino što ostaje koske. Jeste. Pa kako sad? Ali se topi, resorbuje se tokom procesa starenja. A u čemu je sada ta priča? Izvinite, doktore, samo ja što ovako, nešto kao laik. Posvatit ćete ljude i kad nešto gledam stare slike, kad smo nešto mlađi, znate, nekako nam manja glava. Aha, istina. I nos. Nekako malo kao onako finije. I nos, i uši. Rastu uši ceo život? Ne, do 7. godine završava. Pa odakle mi je ovolike uši, doktore? Zato što, upravo zato što tkiva koje drže kožu preko ušne školjke, se resorbuju i hrskavica starije. O tome vam pričam. I onda koža, šta koža radi? Koža samo visi pod dejstvom gravitacije. Čekajte, čekajte. Eto, došli smo. Znači, ovome raste glava, a u stvari mu se smanjuje glava. Samo što je to optička varka neka šta. Tako je, smanjuje se. Ozbiljno kažem, istina. I došli smo do kosti. Sljedeće, opet ljudi ne znaju, mast. Mast. Ima mast, mast ima dva sloja. Ima duboku mast i ima površnu mast, koja je potkožna mast. Duboka mast. Nema kod vas nešto toga. Kod vas je površna. Duboka mast. Posle 40. godine, 1% godišnje se gubi. Nevezano za dijete, za ovo... Površna mast, isključivo vezana za dijete. A ovo unutra? Ovo je konstantno, znači to treba nadoknaditi. O tome pričam. Ova druga mast površna, potkožna, radim sve. Mišić, također stari. Mi ove fine borice koje vidimo, za koje su uglavnom mlađi pacijenti, javljaju i Bogu hvala, sve su edukovanije pacijentkinje i pacijenti, sad praktično dolaze da bi sprečili produbljivanje bora, zato što čitaju ljudi, edukuju se. Mišić od sve te kontrakcije redovne, mimični mišići su naravno najaktivniji na telu, posle srčanog mišića mi non stop grimasiramo, ali vremenom se i oni skraćuju, postaju kontrahovani, zgrčeni i to mora da se popravi. I sad dajmo samo trenutak. Ono što je hit u ovom trenutku kada je vaš opus u pitanju je ne hirurško podmlađivanje lica. Tako je. Je samo pravo. Odlično. Molim vas za sve nas, pogotovo znam da recimo u Federaciji Bosne i Hercegovine, Republika Srpska, gledaju nas svi tamo, regionalno, kao što čujete iz različitih gradova, prošetali smo se, ne znam, od Prijedora do Obrenovca. Molim vas da nam to sad podmladite, da nam malo to pojasnite i u čemu se to tačno, na šta se tačno to svodi. I rekli ste vi na početku, ali ja bih sad volio da to na neki način baš apsolviramo. Nehiruško podmlađivanje lica, u čemu se sastoji? Upravo ovo. Ako znaš šta je uzrok, znači ćeš i da ga rešiš. Bez skalpa? Prosto je, bez skalpa. Eto je. Ja sam preksinoć inače došao iz Sarajeva i radio edukaciju kod jedne koleginice u istočnom Sarajevu. Znači, kreće se i u Bosni polako to počinje. Oni su bili stvarno u celom regionu, najmanje se radilo kod njih. Međutim, polako bude se. Znači, da se Kairo probudi, onda će i Bosna, tako nešto. Tako. Mislim da su finansijski razlozi u Bosni, ali kreće, u svakom slučaju, stvarno sve više lekara. Ajmo i taj aspekt je vrlo važan. Znam da se neko čeka da se uključi. Ajde, možemo možda i bolje sad da se uključi. Hoćete tačku i zapetu? Obavezno. On je čovjek sa tačkom i zapetom. Zagrada. Zagrada. Stavit ćemo ga u Zagradu. Samo da se smeješ. Samo vidimo, samo vodite računa dok ste stigli u ovoj priči, jer ja ne mogu da znam kao laik baš tačno. Ali vi sada, izvolite, odakle vi zovete? Dobar dan, halo. Da, slušamo vas, odakle zovete? Zovem iz Bijeljine, zovem se Slavka, pozdravljam gospodine Nešo vas i vaše sagovornike. Hvala vam. Naime, htjela bi da se javim doktoru Draškoviću, to mi je inače zakletva u životu. 1.11.2011. operisao mi je karetidu na VMA. I ostajem mu zahvalna do kraja života, ali unazad 2 godine nisam mogla, imala priliku da dođem kod njega na kontrolu.
Sad mu čestitam penziju, vidim da, je, da radi privatno, htjela bi ga zamoliti, oprosti ako ne persiram jer sam uzbuđena, ovaj, da li radi subotom, pošto nema ko da me doveze, radim dano. A za vas ću raditi, inače, javite se, naći ćemo načine, inače. I rećete, molim vas, da ovo ništa nije namešteno, niti. Ne. Toliko mi je drago da ste se javili, ali čini mi se da se sećam vas, drago. Slavka, a da. Sećam se. Pa mogu li da se obratim, da uzmem sa kompjutera vašu adresu i da evo, reći ćemo vam adresu, gospođo. Gospođo, zapišite, reći ćemo vam ovako javno i vama i svima koji žele da zapišu. Doktor Drašković? A pa ima li na mailu njegov broj? Ima, gospodin. A recite, doktore. Braničevska 13. Braničevska 13, gore kod hrama Svetog Save. Znam da je na Vračarima, prošli put kad sam slušala. Ali ovaj, nisam u prilici, zna doktor, ba ne može se insjeti 1000 pacijenata, imam hemiparez desne strane, a sama sam u kući, ne mogu zapisati, pa zato pitam da poslužim se tim brojem i njegovom adresom. Još nešto. Sada kad završimo priču, nemojte prekidati vezu. Našoj Ivani ostavite vaše kontakt i vaš telefon i sve što treba. Pa ćemo dobro, dati doktoru Draškoviću dobro, da i on ima. Dobro, gospodine Nešo, hvala, pozdravljam doktora Draškovića i drugog doktora, puno Vladu. I puno i hvala. Hvala i vama. To je što se smeška stalno. Smeškari. Smeškari se. Vežba mišiće. Aj sad, o tome ćemo pričati. Da. Koliko smemo, doktore, da se smemo i koliko... Ne, čekajte vi to, mi meni snosno, i posto ja ovdje imam neke filere koje treba da... Rešić. Ne filere, kako, ne botox, filere, nego... botox. Borice. Botox. Pa fileri. Sve. Jel treba onda fileri za te... Jel ima, kako vi kategorišete te... Jel znate kad je neko izboran od teške sekiracije, no. A kad je neko izboran zato što je mu lepo u životu? Znamo. I to je razliku? Ajme nas pitan. A evo Bore, ove Bore, sve... Kako vi Bore imate? Ove su od Bore... Ne, ove su Bore smejalice. Jel vas gleda supruga? Da. Dobro. Valjda. Sad pitan da znamo da... Gospođo. I kod vas se vidi, vi ste ceo život ste se smijali. To su Bore smijali. Eto. Lep život. Imate Bore mrštilice. To su te tu. To su kod zabrinutih. I još se ljute kao moj šef. I imate Bore čuđenja. Čuđenje to na gore. Stalno začuđenje. Eto tako. Da, tako se popularno zovu, ali činjenica da ta muskulatura, odnosno ti mišići koji njih izazivaju, praktično te emocije da čekajte, čarave. Čekajte, kad primiš platu, pa je ono kad navriš ovako, šta? Lako je moguće. Sa platom, a mi sa penzijom moramo da se mrštimo. Ja se čudim na stavu. Naravno. A ja tako stvarno kažem pacijentu. Čudim se, doktore, imam te čudilice. Ko ne ume da odreaguje, kažem, ajde čudite se. Pa, ma ne umem. Dobili ste 13. platu. E, odmah, i može da se slika, tako. Me, uopšte ne padam u paniku zbog toga što vreme curi, zato što sad ćete obojica da mi se ovde zavetujete ruku na plotnu, da ćete doći da pr... A onda će doktor da posle lečite. Kada dođemo neš? Kada god hoćete. A pa dobro, evo recimo sledećeg meseca. Ne, ove nedelje nastavak priča. Ove nedelje dogovorit ćemo se, ja ne znam da ljudi imaju zakazano, naravno, različite operacije i tako dalje, ali vidjet ćemo, dogovorit ćemo se da u toku nedelje nastavimo priču, tako da i vi budete relaksirani. Izvolite, odakle vi zovete. Halo, molim vas. Izvolite. Halo, dobar dan. Dobar dan, odakle zovete? Istočno Sarajevo, molim vas, moram biti brz. Izvolite. Samo da pitam doktore. Sin ima 16 godina. Istočno Sarajevo. Trenira fudbal. Dobro. I tamo su mu rekli da ima neku masnoću 12. Ako mi možete objasniti samo kako da je skine i kolika je normalna. Hvala vam puno, zovem sa mobilnog i zaista. Hvala vam, slušajte sada. Ako smo dobro shvatili, doktore... Masnoća 12, to je vjerojatno u krvi. Ovo je stajalo, verovatno. Da. To je verovatno neka metabolička priča, ako je u krvi veliki nivo masnoće, holesterola, trigliceride. I to sportista. Sportista, treba da se konsultuje neko ko se bavi metabolizmom, endokrinolog, reumatolog, ne znam, ko se u istočnom Sarajevu bavi. Na VMA se bave i jedni i drugi, i endokrinolozi i reumatolozi, tako da ima posebne specijalizacije. Znate, što ja sad pitam, zanima me, je li to ozbiljan problem? Jeste, možda napravi posljedice, ali može da se reši. Kako je moguće kod tako mladih ljudi isto javljaju? Moguće, ja ovog što sam operisao u četvrtak, mi mu tamo nađemo
trigliceride 4. Nije to ništa, kaže, imao sam 12. Ja sam, idi, rekao, đavole, mali. Mršav. Šofer. To znači šta, ako je neko mršav, ne znači da je zdrav? Ne znači, ajde, da vam kažem primjer, isto tako enormne vrednosti masnoće u krvi, trigliceride i holesterola u krvi monaha sa Hilandara. Nešto mi pa ako iko posti tu liniju možemo da sanjamo, nikad smo se rodili nismo bili takvi. On je sad takav, ima 50, pa i ja, i glavata i debela. Debela glava, ti namučio sam majku Cerunovaca, namučio, tako kažu. Da bi se odio kao dupla škorpija u 6:05 ujutru, 1. novembra. Ali hoću da kažem, taj problem me mučio od samog rođenja na ovamo. Ako je to problem? Debljina, mislim. Pa ne mislim debljina, popunjeno stavno. Elegant. Ajmo sad i kod toga, malo se zadržimo. I skačemo možda, pravimo digresije, oprostit će nam doktor. Ovo je lepo što je počeo da objašnjava o starenju i reparaciji. Čak i ja novinu čujem, to kost, potkožno. Ajde da čujemo dalje. I sve može da se reši. Znate gde ste stavili? Znam. Kod kosti. Prošli smo kosti. Šalim se. Znači, evo zašto ja stvarno volim da pričam uvek o tome, jer ljudi misle, filer, gotovo imam bore, popunit ćemo filerom. Nažalost, većina kolega i dan danas tako radi. Ali samo da mi ne promakne ovo. Vi ste internacionalni trener za primjenu siluet soft niti. Tako je. I nacionalni trener za primjenu juvederm. Hialuronski filera, Vista, Bela, Botoksa i tako dalje. Ajmo sad malo i o tome, molim vas, zarad naših dama koje sigurno uzdušno prate. Neke će se javiti, neke neće, ali sve slušaju. Opet se svodi kao na sve u medicini. Svi to misle da je strada, gotovo Botoks, dobio filere i rešimo problem. Nije tačno. Znači, pričamo kao što sam i krenuo. Uzroci starenja, rešavamo posledice starenja. Kost, ono što se istopilo, nadoknadimo filerom. Kost. Tako je. Volumen vraćamo i bode se tačno na nivo pokosnice, na nivo kosti. Kad i time praktično imitirate kost, vratite volumen koji nedostaje. Idemo, ono kako smo pričali, mehanizam starenja, idemo, penjamo se gore. Dobro. Kako ćete rešiti preteranu aktivnost mišića, to smo rekli. Ovde je jednostavno, smelice, gmrstilice, ovo. Botulinumski toksin, odnosno popularno botoks, koji praktično smanjuje aktivnost. Nije to nikako, kaže neko botoks, kaže uf, a što uf, nije znači uf? Uf je zato što ljudi stvarno znaju i čitaju, botoks je najjači, botulinumski toksin je najjači otrov na svetu. 1 gram botoksa ceo Pariz može da otruje. Uf, a tu sad sam rekao. Ali u rukama Mandušića. Ruka! Sa 4 uboda. Naravno, u dozama koje su apsolutno dozvoljene, vi praktično apsolutno bezbedne, na način kako se primenjuje kako treba, a ja se trudim kao trener da učim sve kolege kako je bezbedno, sigurno i naravno sa jakim estetskim rezultatom, sa zadovoljavajućim. Vi dovedete do toga, nije cilj da se, što vam kažemo, ubija mišićne aktivnosti i napravi takozvano ledeno lice. To je ono čuveno mrtvačko čelo. Frozen face, Englezi kažu, to jeste što ne znate da li se pacijent, ja kažem, stvarno imam puno pacijenata među glumcima. Dobro. Što da krivim. Zato što, zamislite vi glumca kome botoksom uništite mimiku, a njemu je to sredstvo za rad. Njemu je to posao. Znači, cilj je kad se uradi botulinumski toksin da se emocija čita i dalje. Znači, da vi vidite da je pacijent i tužan, veseo, da vidite kako reaguje, da emocija tu stoji. A samo da se smanji akcija mišića, da se bore redukuju i u perspektivi bore postaju sve plići. Sada ne dužimo, to već izlazi iz domene mišića. Znači, mišić smo rešili. Ajmo dalje. Ono što je već počelo da visi. Gravitacija je neumoljiva i konstanta. Jeste. Rekli smo, nemamo kost, gubi se ona duboka mast, koža, gubi elastičnost, naravno, gubi sve i počinje da visi. Šta ćemo s tim? E, tu dođu siluet soft niti. E, tu je to. Tu je to. Jednostavno, sa 3 uboda, lokalna anestezija kao kod zubara, ulazna tačka za nit, izlazna tačka za nit i praktično dobijete efekat ne kompletnog hiruškog facelifta, ali upravo dobijete ono što većina današnjih pacijenata traži. Da dobije, bude prirodan izgled, da ne bude ono što kažu kad je u autobusu, ne znam da li spava ili je budna. Znači, da ne bude to prezategnuto, nego jednostavno da se lice osveži i da bude, pogotovo što one mogu da reše i vrat, i podignu obrve. Vi dobijete sa jednim elegantnim načinom
harmonični izgled celog lica i vrata. Još jedno uključenje, kratko, molim vas, u 20-30 sekundi, imamo još nekoliko minuta do vesti. Izvolite. Alo. Da, slušamo vas, odakle vi zovete? Alo, zovem iz Novog Grada. Izvolite. Ja bih vas lepo molio vas, emisija mi je prava, ja bih vas lepo molio suprugu, imam teške bolesnike. Ima Parkins, neurologija trigemens i demenciju. Molim vas, u Milobira Malića na Happy-u pojavio se nalečnik koji bi nevjerojatno mogao supruzi pomoći. Pa vas lepo molim, ako je izvodivo da mi date od Milobira Malića telefon. To je na, njoj, ostavite kontakt, vidjet ćemo da li možemo nešto da učinimo. Ja bih vas lepo molio. Ostavite vi vaš broj telefona našoj Ivani. Hvala vama. Dobro, mi smo, dojde, i ovo je život, mislim. Čovjek je čuo da neko može da pomogne, pa eto, u teškom tom problemu, što da ne, je li tako? Ja sada moram da vam se obojici zaista od srca zahvalim što ste danas došli ovdje. Malo se mi šalimo, ali uz ovu šalu, uz ovu kaficu pričali smo Boga mi o ozbiljnim temama. Doktore, pomenuli ste, ja imam fisuru. Mi smo imali čitav jedan čas. Ako ima novina, da znate. Ajde, ako imate malo, možete ukratko da. Firma koja radi ovu metodu THD koju ja radim je, imam najveću seriju pesnih hemorida u Evropi, je registrovala novu mast za lečenje analnih fisura potpuno na biljnoj bazi, THD, tako se zove, THD mast. I to može kod nas da se nabavi, doktore? Da, stiglo je prošle nedelje, do meni su dopremili to da 50-ak tih kutija, više ono da, ne da probamo, nego da primenjujemo, jer je to već u zapadno, u Evropi, čitavi svet je registrovano. A kod nas? Jeste. Registrovano? Jeste, jeste. Odlično. 50-ak je tu kod mene kutija. Ja moram priznati da moram i ja malo da se upoznam sa tim i počet ćemo primjer. Zašto da ne? Znači, apsolutno, što se toga tiče, smo uz svet. Da napravimo razliku između analne fisure i hemoroide. Analna fisura je rascep na sluzokoš debelog creva koja nastaje 90. Koja je bolna i neprijatna. Užasno boli. To Bog i pacijent zna kako boli. I to je zaista velika tegoba, teškoća i to treba rešavati. Studije kažu da i ova mast može, odnosno to može da puno pomogne, ali jedno su studije, verujte, dok nisam odradio 50 ili 100 operacija hemoroida i ja sam bio skeptik prema studijama, a sad pišemo svoje studije, zapravo to je najbolje. To je najbolje, jeste tačno, ali sad još malo se vratimo na ovo. Mast se primenjuje uz neki dijetetski program ili kako to ide? Da, vi znamo, pičali ste nam o tome? Dva puta dnevno se ubrizgava u analni kanal, ima kao mikroklizmica, ima tu na biljnoj bazi, naravno recepturu proizvođač ne otkriva, kaže šta je to i ja se slažem i to je u redu da ne otkrivaju, ali kažu da je mnogo efekat potpun, ima tamo studija koju ću ja pogledati još i zašto da ne stavimo našim pacijentima na raspolaganje da koristi i da se rešavite gobe. Mi ćemo nastaviti našu priču, naše druženje. Evo, bit ćete obavešteni upravo putem društvenih mreža. Ja se obojici zaista od srca zahvaljam. Doktor, imate završnu reč, gospodin iskoristio svoju u vezi analne fisure. Šta biste vi ovako, ili neki savjet ili neko ohrabrenje damama da ne gube nadu, da ne prave zbog toga što su očajne te brigalice, nego te veseli. Smejalice. Nema zašto da gube nadu, samo bitno da je apsolutno ono što smo pričali. Pozitivan stav u životu, jedna bora nije problem, pogotovo što možemo sve da veliku većinu da rešimo i da budu mnogo zadovoljnije. I samim ti je raspoloženi, samim ti ide i ta porodična sreća. I da gledaju našu emisiju. A Boga mi i na poslu se to odražava kako treba, a onda sve to ima veze. A onda je to jedno klupko koje je fenomenalno, pozitivno klupko se odmotava. Idemo na vesti, vama još jedan to zaista od srca hvala, a bit ćete obavešteni kad nastavimo ovu priču. A nastavit ćemo.